Ja ću ime grada i svoje lično ime da se zahvalim svima na poseti, da vam zaželim ugodan boravak i srdečnu dobrodošlicu. I ja moram da se izvinim možda ostalim diplomatama, ali posebno želim da pozdravim ambasadorku Australije, Julie Fini, s obzirom da smo sa njom zaista dugo godina već sarađujemo i da je ona uz etno mrežu jedna od inicijatorki potpisivanja protokola grada Pirota i Sombora, sa kojim smo uspostavili najpre prenos znanja sa Pirota na Stapar i obnovili staparski cilj, a posle toga počeli da organizujemo ovakve divne kolonije. Naravno, želim da pozdravim i da njima zaželim dobrodošlicu i da se vraćaju u Pirot, kao što se Julia vraća, to je ambasador Belgije, Izraela, supruga ambasadora Sjedinjenih Američkih Država, predstavnik, odnosno ambasador Indonezije, a ako sam nekog zaboravio, izvinjavam se, naravno i svim njenim saradnicima, njihovim saradnicima, evo, Tanja je to već nekoliko puta iz ambasade, takođe naš verni podržavalac. Posebno želim da se zahvalim i da vam zaželim ugodan boravak ženama koji su van Pirota, a čuo sam od Violete da ovog puta nisu samo prisutne žene iz Sombora. Nadam se da je Pirot dobar domaćin, da je naša organizacija Grlica imala čime da nas zabavi i prezentuje i nadam se da ćete se i vi vraćati ovde. Mi zaista ulažemo napor da ovaj proizvod opstane, ali mislim da smo prevazišli tu kritičnu tačku opstanka, sada bi trebali da krenemo u neke druge izazove, a to je da ovaj proizvod zaživi što je moguće više i da, kao što je rekla Violeta, bude deo protokolarnih poklona naše države, naročito u inostranstvu, a moja želja je da pirotski cilj bude i u ambasadama Srbije u svetu, da svaka ambasada ima bar po jedan pirotski cilj. Naravno, vrlo lepa inicijativa je inicijativa za poslovima 1000 žena i mi smo ove godine u našem budžetu odvojili neka skromna sredstva da kupimo poklone iz te palete proizvoda i u narednom periodu ćemo, osim poklona koji redovno dajemo, a to su možda pre svega mali pirotski ćilimi i neki drugi proizvodi od Grančarije, uvrstiti i poklone iz drugih gradova. I to će biti takođe naš podsticaj i ne samo prezentaciji srpske kulture, nego i upravo ovoj inicijativi. Takođe se posebno zahvaljujem Violeti sa kojom sarađujem u raznim oblastima i u NALED-u, a pre svega na njenoj energiji koju ulaže u etno mrežu i okuplja sve ove žene, i bez etno mreže ne bi bilo ove saradnje, niti bi bila ovako saradnja lepo organizovana na uspešnom nivou i sa puno podrške diplomatskog kora koja je veoma značajna. Hvala svima, hvala deci koja su učestvovala u ovom nagradnom konkursu koja će danas dobiti nagradu. Hvala svima koji su učestvovali i neće dobiti nagradu, to je poziv za vaše vršnjake. I nadam se da Pirot zna da neguje i mališane, i sportiste, i studente, i dobre đake. I nadam se da ćemo u buduće imati još ovakvih događaja. Hvala vam još jednom.